Pa ne, samo... Najavi nas. Ajde, kad radim. Ajde. Zdravo, drugari, dobrodošli nazad na moj kanal. Ovo je novi vlog sa najjačom ekipom. Crazy family! Da, ali ova porodica, Fali, nije popuna, imamo još tri člana faktički. Da. Koji će doći kasnije. I... No, mi smo sad preuzeli da se samo najavimo sve ono što će se dešavati u narednom periodu. Lupamo gluposti, pravimo srpip i tako. Ključno. Zašto smo, gde smo i šta ćemo ovde raditi? Epo ovako, nalazimo se u vila Suburbija. Suburbija. Ne, zapravo došli smo ovdje da se odborimo, pošto ne možemo da putujemo nigde i kao niko nema posla, jel? Pa smo došli da malo iskuliramo, da budemo zajedno, da iskoristimo ovo vreme na najbolji mogući način. Uvatite me! Putovat ćemo ovdje gdje možemo, snimat ćemo vam da vidite prosto gdje se nalazimo. Jako je lepa vila, nismo uspjeli sve da vidimo, sobe su brutalne, napolje bazen, sve ćemo da snimiti. Tako da, ostanite uz nas. Tako je, večera smo ovdje, a sutra idemo za... Vranje! Tako, vranje! Za Valjevo, ljudi, nema pa da ćemo... Baš ide V. O, dobar dan. Podnijeli smo stvari za 45 dana. Oh no, to nama doliko je od nas i očekuje. Zepro do zepa! U torzi! Evo, slušaj naše klipce. Vido! Hola! Hola, chiquita! What's up? Evo, šminkam se. Šminkaš se? Malo. Evo, uzrste gledala. Ajme, parkiraj tamo. Pa nije, dva sata ću se slušati. Dobro, samo me parkiraj, ajde. Ovo je top, samo ja... Jao, sa terase neko može... To. Sa terase... A može bazen, jesi gleda bazen s neke terase? Da, s moje terase. Lažeš, da bre. Želim... Ne. Želim sliku u vodi. Ono, na vodi, u vodi. Ko najbolje slika od vas? Da. Dada, kad boš izpoložena... Najbolj si ga. Prijavljujem si. Jer to sam poslala vam. Boše, daj mi strpljenje, ako mi daš snage, pobit ću vam sve. Stani. Molim? Poslalim ti glavim. Ako ti dozvoli! Reš. E, mali! Ja sam najljepša beba na svijetu. Ej, čao. Kakav frajer. Pa dobro, šta radite? Le, ovo su ključni momenti. Ništa bez Milanovih ideja, definitivno. To je to, ne treba više. Sigurno. Ajde, molim te, padni jedan po zbog videa, zbog vloga. To su ti ključni momenti. O čemu se radi? Šta mi radimo ovdje? Dobro. Ekipica je tu? Svako je u nekom svom fazonu. Jel'a, javi se. Šta je pred tobom? Ne. Da vidim. Dobro jutro ljudi, evo sada smo skoro svi ustali i možemo da sumiramo jučerašnje događaje. Gospodine,
Sava, imate nešto konkretno da kažete za jučerašnji dan? Sodoma i Gomora. Šalim se, bilo je lepo, imali smo jako lepo društvo. Mi kao porodica se jako poštujemo i volimo. Nešto ti je dubo glas. Super. Vila Suburbia je u fenomenalnom stanju i ja toplo preporučujem svima koji žele malo da odmore od prosto gradskog života i kalame i u ovom vremenu stresa i svega ostalog. Tako da, topla preporuka. Nešto ti se produbio glas? Pa ne znam, možda zbog spavanja. Polako, bit će i toga. Ne, nego što Teodora kaže, nikad mirniji nismo bili, ništa slomili nismo. Jeste, to je stvarno... To je jako čudno. Specifično, da. Ali nikad nije kasno, još uvijek imamo vremena, 2 sata je ostalo, a onda za Valjevo, tamo ćemo da rastarimo sve. E, ovo je za kraj moralo da se desi. Evo, pošto Teodora neće da se show-upuje, snimat ćemo njene pasiće. Pa jutro je, mislim, ne moraju svi da me gledaju ono kao ja sa prljavom kosom na glavi i to. Dobro, noge su okej. Neumivena i to. Noge su mi solidne, baš su suve. Mogu bi mleko se tela da namožem. Pa ništa, znate kako? Nalazimo se u Kaluđerici i šta je poenta cele priče? Znati sami da ne možemo da putujemo, tražili smo mesto za odmor, da imamo neku intimu, da budemo svi zajedno, da imamo bazen jer je lepo vreme. Ovakva vila je idealna za tako nešto. Nismo pravili žurke, bili smo fini jer nam je potreban odmor, kulijana, meditacija. Mnogo je lepo iznutra, enterijer, bazen, ceo ovaj moment sunčanja, mesto gde se ležarke zapravo nalaze, gde sunce pravo piči u vas, je jedan veliki plus. Kakav opis. Tako da stvarno jeste za svaku preporuku. Sobe su prelepe, to nismo rekli, znači sobe su brutalne. Ono kao, ako imate dečka ili devojku, znači kao ležite na krevetu, a gledate svoju dragu kako se kupa. Ima one, znate ono kao... Tuš kabina pa providne i vi je kao gledate, mislim to je izuzetno. Onako izuzetan moment. Idealno za kreiranje kontenta. Jeste. Mogu ja nešto? Ajde, izvoli, vidite. Ako nemate dečko, onda gledate prasnu tu kabinu. Baš ti. Jebi ga. Ali optimistični smo, generalno smo optimistični. A bit će tu još ljubav. Može malo manje diplomatski. Diplomatski? Ovako mislite? Manje! Ne, idealno, stvarno, mesto je i za rad, i za posao, tako dobro društvo, sunce, nebo. Ali obavezno Maja Berović ispod miša. Pa kad nemam šta, ništa za miš, tako da, čovjek mora da se snađe, da? Jeste, apsolutno, slažem se. To je to, ljudi. Odjavljamo se. Dobro, odjavi se, srećo. Ne mogu, jače od mene, mora da pričam. Odjavi se. Prijatno, doviđenja, vidimo se. Ljubim vas puno, držite se. Puno, držite se. Ne, molim vas, objasnite mi šta se upravo dešava. Ma šta se dešava, nema pumpe. Muziku ugasi. Ma šta da ugasi? Gle ovog. Nema pumpe ni na vidiku, samo kod je krenula klima. Znači, čekamo... Ugasili smo klimu, stavili tempomat na 120 i najmanja moguća potrošnja. Jer Teodora ne zna da pogleda koliko je još ostalo kilometara do nule. Najnovija vest, ovo je sve što treba znate, benzinske pumpe do godine na autoputu Miloš Veliki. Znači nema još. Znači tek za 300 godine. Znači, možda veruješ, uvek si bila u pravu. Daj smanji tu muziku. Čekaj. Veruješ li da je došla šlep služba po nas? Ugasio mi se auto, nisam imala gorivo, nema gde da napunim pumpu, 60 km. Nema Gozdana pumpa ni na vidiku. I šta ste radili? Pa ništa, zvali šlep službu i sad idemo do Valjeva, do prve pumpe, šlep služba da nas vozi, Sava je tamo napred, a da ja evo u kolima vozimo se. Pa kako Sava je napred, čime? Sa čovekom. Pa imamo 35 km. Šta da radiš? A čekaj, koliko naplaćaju oni? Ma šta znam koliko će da naplati? Šta da radim? Čekaj, kako ti si napunila rezervoar vode? Ove kote!
Bertina, bre! Zato što smo krenuli, Gordana, i sve, ajde, bit će tu. Kad nema ni jedna pumpa od kad smo krenuli. Od kad smo krenuli... Evo... Gospodi Bože. I evo, šlep služba, razumeš? Dok smo našli šlep službu. Pa dobro da ste pa našli. Pa zvali. Ja zvala odmah posle lokaciju i sam videla kako stoje stvari. Jooo, vi niste normalni. Pa kako sama nije vodi račun o benzinu? To je dizel, mama, nije benzin. Pa dobro, dizel, benzin, kurac i to. Pumpa da se napuni rezervoar. Pa on zašto na ležer na laganice, sve ćemo lako. Evo je prva putarina. Kako će, ko će sada plati u putarinu, ovaj, šlep službi ili mi? Aj, zovi Savu. Ne mogu, ja sam dignuta na šlep. A pa dobro, sama će da plati. Da li ima pare? Pa ima pare u novčaniku, evo te slušavanje bez pare je, pote živo. Pa znaš li njega, ono sve sa karticom? A čekaj, Teodora, ja sam imala, znaš ono za šlep službu, ono godišnje što se plaća? Da možeš besplatno da... Šta se plaća godišnje? Šta se, gde se plaća? Baš ne ti znaš šta će da imaš šlep službu. Ne plaća, kurac moj plaća. Imaš ne, ne, to se plaća gratis. Godišnje. Jeste, godišnje, na kurcu. Daj da pitam ovog čoveka. Pa kog čoveka da pitaš? Daj, nemoj da se pravite lude. Čutite tu auto i vozite se... Ma iskrivljene smo, podigli nas na gore, bre, Gordana. Evo, pišti nešto. Dobro. Platiš 250 na avionu, pista za sletenje. Da će se sletiti. Katastrof. Ništa, ajde, daj da stignemo, da vidim šta će se desiti. Pa stignut ćete, nego šta ćete? Pa tamo imate noćenje, šta? Pa noćenje, ali šta ćemo sa ovom šlep službom? Da li čoveka tog da, ne znam, ručak da damo... Pa šta ćemo platiti, kad dođeš u Valjevo, platiš i završiš priču, čovek ide svojim putem. Ide svojim putem, znači... Da platimo čoveku ručak ili nešto. Da posedi s nama. Molim te, ručaj da platiš čoveku, pa čovek radi to za pare, celo jedna preza. Pa dobro, ali ima bazen da se odmori. Jeste, tako da ne može, on ima vremena s tobom da se kupa, tu ko znam koja je dileja. Če da se kupa s tobom u bazenu, budalo je. Pravo si, znaš kakvi su te sa šlep službom. Daj bre, beži vol. Nego je Sava ispred sa tim čovekom, ne znam u kojoj je priči. U kojoj priči, pre čovek sedi i vozi se priči neku priču. Ako mu se priča, ako mu se ne priča, čovek čuti. I to je to, šta? Čekaj da zovem ja mamu. Ma nije poneo Sava ni telefon. Šta da zove? Čutite tu i vozite se do destinacije gde treba. Ma ne može, mama moja, mama moja ima karticu godišnju za šlep službu. U slučaju da se desi, plaća godišnje 50 evra. Ne, ne, ovo je gotovo. Ajde, Gordana, frka je, ajde. Ajde. Mi smo se bavili sa ženom, ali gotovo, evo, kaslika je na jedan. Drugari, došlo je vreme i da se, nažalost, oprostimo i od ove predivne vile. Nažalost. Nažalost. Ali idemo dalje. Yes. Već sledeće nedelje idemo dalje, tako da nećemo se smarati. Kako je bilo? Iskreno... A žao nam je jedino što smo ostali samo jednu noć, ali... Jako prosto, je kratko trajalo, da, generalno. Da, vila je imala samo jučerašnji termin slobodan, tako da, Bože zdravlje, jednog dana ćemo se opet vratiti. Naravno. Da li ona i ja, da li celo društvo, vidjet ćemo još, ali bilo je super. To 100%. Bilo je super i, evo, to je topla preporuka za sve one koji žele da uživaju malo. Jeste, ovo je topla preporuka i od mene i od Save. E pa, drugari, rastajemo se i vidimo se u nekom od narednih videa. Ljubimo vas puno. Ćao.